Zašto ubice ne žele da otkriju gde je telo Danke Ilić? Ovo pitanje javnost postavlja od trenutka kada je otkriveno da je devojčica Danke Ilić, za kojom je tragala cela Srbija, ubijena. Postoje dve teorije zbog čega bi neko priznao da je ubio, a odbio da otkrije gde je sakrio telo. Prva teorija je da postoji mogućnost da je priroda zločina veoma gnusna i da osumnjičeni strahuju da bi im pronalazak tela dodatno otežao situaciju u postupku koji se vodi protiv njih za teško ubistvo Danke Ilić. Drugi razlog zbog kojeg osumnjičeni ne žele da otkriju gde je telo Danke Ilić mogao bi biti taj što se nadaju da bi se nekako mogli izvući i spasiti doživotne robije ukoliko telo devojčice ne bude pronađeno. Međutim, to ih ne može spasiti doživotne robije, kako je objasnio advokat Predrag Savić. Ukoliko telo Danke Ilić ne bude pronađeno, moguće je procesuirati osumnjičene za njeno ubistvo na osnovu do sada prikupljenih dokaza. Tu su priznanja počinioca njihovih prikrivača koji su iz reda uže familije. Imamo mnogo drugih dokaza u vezi s nastankom saobraćajke, krv na automobilu, asfaltu itd. Moguće je uraditi običnu ili 3D rekonstrukciju nastanka saobraćajke iz koje će se videti da je bila takva da nije mogla da proizvede smrtne posledice jer je bila brzina od 20 km na čas. Na osnovu svih tih dokaza vrlo je verovatno da je Danka Ilić usmrćena na način kako je priznao jedan od okrivljenih, naveo je on. Savić napominje da bi za krivični postupak bilo dobro da se telo nađe, da se obavi obdukcija, sudsko-medicinsko veštačenje i da se na naučni način dokaže uzročno-posledična veza između povreda i smrtnih posledica. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.